Dobroveče, šumadinke i šumadinci. Malo ovo, juče bio 8. mart, pa malo moramo da govorimo i o polnoj, ali ravnopravnosti. Veoma je važno, evo kad sam već tu zastupao, kad možemo na tu spontanost da računamo, prijatelji smo. Prošli 8. mart, pa mogu danas da kažem da ne treba nikada dozvoliti žene smatrati drugačijima. Ne treba reći da će one glasati za nekoga zato što je ovakav ili onakav. Za mene je to poniženje, ne volim to da čujem. Dame glasaju zbog toga što znaju i imaju za koga da glasaju. Mnoge dame glasaju već 20 i nešto godina za Demokratsku stranku i to je nešto što je važno da se kaže, evo kad je već spontano bila prilika. A da krenem sad i ovo što sam planirao da vam kažem u kontekstu 24. rođendana. Namerno smo birali večeras da bude konvencija u Kragujevcu u oči 24 godine zapravo od obnavljanja Demokratske stranke u Kragujevcu i to je velika stvar za nas. Velika stvar koju želimo da obeležimo zajedno. Pozivam vas da kada završimo ovu konvenciju, svi zajedno prošetamo do vrha pešačke zone gde ćemo vam se takođe obratiti, gde ćemo reći zbog čega postoji Demokratska stranka 24 godine. Reći ćemo šta je to što tišti Kragujevac, koji su to problemi, a želimo da nas čuju svi, želimo da nas vide svi. Ono što još želim da vam kažem jeste da Nikola Tesla je neko ko se ovih dana dosta pominje, svi mi znamo koliko je važan za istoriju sveta, ne samo za Srbiju. Da živi danas, glasao bi za Demokratsku stranku, ne sumnjivo. A zbog čega to želim da kažem? Kada su ga pitali za njegove patente, kažu, mnogi ga kradu. Kaže, ne brine mene to što oni uzimaju moje ideje, nego me brine što nemaju svoje. Nema ko da realizuje naš program, može formalno da se zalaže, ali ne zna kako. Možda može da proba da konkuriše za IPA fondove, kao što to Bojan radi u Vojvodini, ali oni ne mogu da uspeju da dobiju ni jedan jedini projekat. Za Kragujevac važan projekat Kragujevačke deponije. Zaslužuje večeras da bude pomenut. Mi smo danas generacija koju će deca popreko gledati, a o unučićima i da ne govorim, ukoliko ne rešimo jedan od najvećih problema. Kragujevačka deponija nije lokalni problem. To je tempirana bomba koja je problem cele centralne Srbije. I to mora da se rešava na republičkom nivou, možda i uz pomoć upravo tih IPA fondova. To je nešto što je važno za Kragujevac i o tome ćemo takođe govoriti na ovom skupu koji ćemo svi zajedno napraviti nakon ove konvencije, kažem još jednom, na vrhu pešačke zone. Moramo govoriti o tome da imamo energetiku u Kragujevcu koja uništava sve nas. Svesni smo kada pogledamo svoje automobile, možete misliti šta radi našem organizmu. Moramo za takve stvari da se borimo. Za takve stvari je osnovana Demokratska stranka. Da se borimo da u Stanovu imamo obdanište. Draga nam je super primer, možemo da kažemo ljudima, jeste u Beogradu je toliko urađeno, zašto ne bi moglo da bude u Kragujevcu? Dragan je upravo i govorio o tome da to mora da bude u svim delovima Srbije. Da nije to ideja da bude samo u Beogradu, samo u Vojvodini, samo u Užicu i samo u onim gradovima gde smo imali vlast. Demokratska stranka će nakon 16. marta učiniti sve da ovo bude osnovna ćelija, da ovaj grad bude osnovna ćelija demokratije. Možda se nekom neće svidjeti, nekom misli da možda može da drži tapiju na tim, ali ja vam garantujem, a svesni ste zbog čega vam pričam, ovo će biti najslobodniji grad u tom demokratskom smislu, u načinu ponašanja, u načinu borbe, u načinu ophođenja. I to je nešto što je važno da sasvim ponosno svima kažemo. Ono što još želim da podelim sa vama jeste da mnogi ovih dana govore o tome da se demokrate nešto plaše, nešto kriju. Ja vas vidim u ogromnom broju i drago mi je zbog toga. Mnogi govore o tome da se kampanja mora voditi tako što ćemo pričati sa svojim prijateljima, svojim komšijama, da ne odustajemo. Ali, kako čusmo na početku, Jovana Tomašević reče, inače je naša finalistkinja u besedama, u Zoranovu čast, ukoliko 12. marta možete da dođete, ne podržimo. Ponosni smo na Jovanu. Jovana nam je na početku rekla da treba da vodimo i internet kampanju. Za sve vas koji imate ove profile na Facebooku, Twitteru i tako dalje, ja ću sada napraviti jednu fotografiju, ako nemate ništa protiv, da pokažemo i koliko nas ima i da budemo revnosni u vođenju ove kampanje. Evo, ako nemate ništa protiv, slikamo da...
Ne znam da li ću uspeti sve da vas tagujem, vi znate gde ste sedeli, pa tamo se nađite i ostavite svoj tag ovde da pokažemo koliko nas ima, da svi vide koliko je demokrata u Kragujevcu, u Šumadiji, da pokažemo da je ovo zapravo prvi skup, a to mi je sad palo na pamet, gde predsednik stranke stoji iza predsednika gradskog odbora, gde predsednik stranke stoji pored predsednika gradskog odbora dok daje izjave. Hvala vam puno, vidimo se 16. marta.